kreće od ponedeljka linija subvencionisanih kredita gde država spušta kamatnu stopu sa 8-9% na 1% za lice do 40 godina, a za ostale kategorije do 3%. Mislim da je to jako važna stvar. S druge strane, od sledeće nedelje kreće isplata 4000 dinara po hektaru. Ne tražimo više fiskalne račune i bilo kakva pravdanja, znači ide 4000 dinara po hektaru i to će poljoprivredna gazdinstva imati na svojim računima u narednim nedeljama. Ostale stvari...